Atmosfera na snimanju nove emisije šoua Zvezde Granda bila je uobičajena, sve dok u prostoriju nije ušla Jelena Karleuša. Pa ljudi kad me vide, oni op rating, znaš. Oni se dižu. Diže se rating, da. Jesu to tvoje prave oči? Jesi, boss. Moje. Platila sam ih 50 eura. A onda više nije želela da bude fina kada smo joj spomenuli ime reperke Sice MC, koja je pre nekoliko dana objavila pesmu Lokal Beogradizam. U tragovima sličnu onoj koju je svojevremeno trebalo da snimi u duetu sa Karleušom. Posle svega što sam učinila za, na primer, mladu damu MC Sice, mislim da je sad stvarno vreme da ne pričamo više o njoj, tačnije da me više ne pitate na tu temu. Biće krađa, ona ostaće kraća, sama kući se vraća, da lek za glavu popije. Objasnila je i šta je tačno mislila kada je rekla da je Sice svoju priliku odavno posajsila. Pa posisati ili ne posisati. Jel sad jasno? Značaja nije htjela da pridaje ni Radiši Trajkoviću Đaniju, koji je, kako kaže, pokušao da je omalovaži na najprimitivniji način. Puši k***at, bre! Što si veći, pa stavite bip, k***at, više sebi daješ za pravo. Ali to je sada stvar. I od sada više neću imati pardon. Mislim, ja uglavnom te takve likove tužim, ali oni izgleda zaborave ko su i gde im je mesto. Kad si vidiš to mogu mi ono i da pričaš da me ostaviš. Daš svetlo malo. Prvog januara publici u Beogradu priredit će sjajan nastup, a do tada će svoje fanove konačno obradovati novom pesmom. Ja se iskreno nadam, evo gledamo producenta, da ćemo do tada imati konačno ono, a stiže nam rođendanko, ono što dugo, ono što dugo obećavam, a to su nove pesme. U priču se umešala i folk zvezda Ana Bekuta kako bi opravdala svoju dobronamernost i ulogu majke Tereze u ovom žiriju. Ana je najveći humanitarac, ja sam I am the bitch, ne znam, Bosanac je najveći stručnjak. Lukasu je krivo kad ja prva glasam i uvek priđe iza svog zida i maše mi. To sam konstatovala, on je ljubomoran na mene. Ali svako ima svoju ulogu u žiriju. Igra, ko će prvi da glasa? Da li on, da li ja? Sad ja sam pretišto zid, da ono dume da ne ustaje. Aca Lukas želeo je da da završnu reč i ujedno uloži primetbu. Ali je dugi intervju da je... Šalim se, dobro, jeca je naša drugarica i on uvek ima što da kaže. Srećan rođendan. A? Srećan rođendan. Hvala. Da si živ i zdrav. Hvala.